Šef odborničke grupe Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbije, Đorđe Pavlović na konferenciji za medije podsjetio javnost da se na poslednjoj sednici gradskog parlamenta od direktora javnog preduzeća Kolubare prilikom predstavljanja izveštaja o radu tog preduzeća moglo čuti dosta toga. Od toga ko, kada i gde ispija kafe sa sanitarnim inspektorom, kao i kako je političko opredeljenje zaposlenih. Između ostalog ukazao je i na loš rad javnog preduzeća Kolubara i dodao da na sednici nismo imali prilike da čujemo kada će se konačno koristiti voda sa brane Rovni. Dakle, ono što je bio vrhunac cinizma kada smo dobili obrazloženja od direktora tog preduzeća jeste objašnjenje da i pored svih eventualno tehničkih nedostataka ili potreba koje treba i uslova koje je neophodno ispuniti, jeste i njegovo preispitivanje i dovođenje u sumnju ili postavljanje pitanja uopšte ekonomske isplativosti stavljanja u funkciju tog postrojenja i kolika će biti eventualno cena metra kubnog vode za to stanovništvo. I to sve na nekih samo 7 dana nakon nezapamćene suše, nezapamćenih vrućina, situacije u kojoj je stanovništvo i dalje i danas dok mi govorimo o tom problemu, bukvalno egzistencijalno ugroženo zbog nedostatka pijaće vode. To je zaista cinično i sramno. Ono o čemu mi zaista moramo da pomenemo, a to je da je o svemu tome, dakle o svim tim problemima sa kojima se preduzeće suočava i o tome šta je potrebno da se dođe do toga da građani konačno koriste tu vodu, govorio čovek koji je pune 4, sada je 5. godina, direktor tog javnog preduzeća. I sada se s pravom postavlja pitanje, a ko je taj ko je trebao da rešava te probleme? Pavlović je naglasio da je direktor u periodu 2016. do 2020. godine imao značajnu podršku grada, tako što je grad svake godine iz budžeta od građana Valjeva od prihoda obezbeđivao sredstva za kapitalne subvencije. Kapitalne subvencije se inače koriste upravo za izgradnju objekata. Jedna od stvari je izgradnja objekata. Kako je se direktor odnosio prema svom poslu, pokazuju rezultati. Iskorišćenost kapitalne subvencije u 2018. godini bila je, evo imamo ovde tačan podatak, je slabih 25%, a u 2019. mršavih 37%. I sad se postavlja pitanje, je li direktor tako zamišljao izgradnju cevovoda i snabdevanje građana iz tog podbranskog dela vodom? Šta je još, ono što mi postavlja se zaista pitanje, šta je to grad još trebao da učini? Mi ovde vidimo jednu drugu tendenciju, ali zato je direktor na pozicijama usluge po ugovoru. Dakle, to su onaj deo koji se odnosi na zarade direktora i troškove preduzeća, realizaciju imao. Dakle, ta pozicija je realizovana, kako se to kaže, savesno, istrajno, postojano, dosledno i posvećeno sa svih 100%. Prema rečima šefa ove odborničke grupe, Đorđa Pavlovića, na samoj sednici Skupštine o snabdevanju meštana vodom podbranskog dela nije imao ništa da kaže ni gradonačelnik Valjeva. I ovim povodom ga pozvao da se razbudi i shvati da je sam sebi najveći neprijatelj i opozicija, a direktora javnog preduzeća Kolubara pozvao da podnese račun građanima Valjeva i da kao savestan i častan čovek podnese ostavku.